I ćao ljudi, dobrodošli u moj novi video na YouTube-u. Danas se vraćamo gore na tavan da istražimo šta se nalazi u onoj gajbi koju smo jučer pronašli na TikTok live. Iskreno nemam pojma šta nas gore očekuje, ona kutija izgledala jezivo, to jest gajba izgleda jezivo, ima nekih stvari unutra, nisam jučer smio to da diram, ali zato se sada vraćamo da vidimo šta se u njoj nalazi. Sad ćemo da spustimo, merdi. Jezivo. Ljudi, pogledajte vi na što to liči, gore je prejezivo. Spuštamo merdevine. Vreme je, brate, vreme je za ovo, vreme je, ne znam šta da vam kažem, ne znam kako da vam opišem trenutno kako se osjećam jer ne znam šta me čeka u toj kutiji gore. Idemo gore, ja ću prvi, ti i Tijana ideš za mnom. Ja sam snimate. Tijana, ja se još gore osjećam. Kao da se nešto pomerilo. Znači, ovo je jezivo. Sad idem i više nikad se ne penjem gore. Ljudi, i Tijana je tu sa nama. Ovo je katastrofa. Ljudi, ja se osjećam kao... Još gore nego juče u TikTok live. Još gore. Ovdje nema čega nema. Znači, ako je gledao juče TikTok live, video je da ima apsolutno svega i svačega. Ovdje ima paučine kao da niko vekovima nije bio, a ne godinama. Da se nalazi i neke patike po njihovom stanju, bukvalno kao da su ovdje vekovima, a ne godinama, raspadaju se. Bukvalno raspadaju se i plus nemam pojma čije su. I mi tamo. Ono, ljudi moji, jako liči na neku kolevku za bebe. Pogledajte koliko to jezivo izgleda, znači, apsolutno do dana današnjeg nisam znao šta se ovdje na ovom tavanu nalazi, ovo je jezivo. Vama moram da pokažem, ovdje se nalazi ogledalo koje smo Tijana i ja juče našli u live-u i dalje stoji nepomično kako smo ga i ostavili. Ljudi, pogledajte, papuče od pokojnog dede, faza. Ljudi, pa, šta je Tijana? Ja se svaki put uplašim kad god pogledam toga. Pogledajte ovo, ljudi. Ovo ogledalo, ja ne znam otkud ono na mom tavanu, znači i zašto ovdje se nalazi. Pogledajte kolika je prašina je na njemu. Pogledajte ovo. Kolika prašina je na njemu, tu stoji sigurno jako dugo. Ja sam negdje čitao da su ogledala inače portali molim za demone. Molim te, vrati tu krpu, čoveče. Ljudi, molim vas, pišite mi u komentarima šta ja da radim s ovim ogledalom, da li da ga ostavim na tavanu, da ga ne pipam odatle gdje smo ga našli, ili da negdje ga nosim, bacim nešto, šta treba da uradim sa njim, molim vas, pišite mi u komentarima. Ljudi, ovdje se nalazi glavna stvar zbog koje smo se mi danas vratili na tavan, a to je ova misteriozna gajba koja ima u sebi nešto belo i ja pretpostavljam da nešto ima i u njoj, zato što mi tako izdjeluje kao da je puna nečega. Tako da ćemo mi sada da uzmemo tu gajbu i da vidimo šta se u njoj nalazi. Ja nisam spreman, jesi ti Tijana spreman? Ajde, idemo Miloše. Hoćeš samo da prođeš? Ne znam, da probam samo da izvučemo ovdje da je ne... A? Ajde. A vidi koliko prašine ima, pogledaj prašine, paučine. Ovdje apsolutno niko nije zalazio, snimi ovdje gore. Ovdje apsolutno niko nije zalazio, znači ova gajba sigurno tu stoji ko zna koliko dugo. Pazi da se ne upetljaš u tu paučinu. Miloše, imaš mnogo paučina po kosi, gledaj ovo. Jao, užas, nema veze, oprati se kosa. Tijana, šta je ono tamo? Šta je to tamo, čekaj. Šta je ovo? Ne znam. What the fuck? Kao neko klupko nečega. Tijana, da to nisu neke vrađbine. Miloše, ja iskreno mislim... Da to nisu neke vrađbine, šta je to? Ovo mora da se ispita, može biti jako opasno. Može biti jako opasno, mogu da budu neke vrađbine, može da bude bilo šta. Ovo treba da se ispita. Jesi siguran da je to klupko, Miloš? Ajde. Ne znam šta je, ne smijem da prilazim. Nemoj dirati, Miloš. Nema šanse da ću da pipnem, ne pada mi napale. Pogledaj ovo, Tijana, snimi ovo. Tijana, jesu ovo neke dlake ovdje? Jesu to neke dlake? Ovdje ima previše kao dlaka, pogledaj. Ima i ovdje. Ima i ovdje. Ovo je jako liči na dlake. Tijana, dlake su znak neke magije, nečega, 100%. Jel znaš išta o tome? Da, jer sam ja sa drugaricama istraživala to i našli smo klub kod dlaka. Šta to znači? Ne znaš. Jesi istraživala to? Da, i iskreno drugaricu je pratio maler. Nakon toga što smo istraživale tavan i kad je našla klub kod dlaka.
Ja to neću da pipam, Tijana. Otvorit ćemo samo ovo da vidimo što se nalazi, da li uopšte ičega ima tu. Tijana, tu je neka slika. Tijana, neka slika se tu nalazi. Ajde, Tijana, šta je ovo? Čije je ovo? Tijana, zašto se ovo nalazi na mom tavanu, ljudi? Ja apsolutno nemam pojma da je neko živeo ovdje na ovoj kući pre nas. Nikoga nije bilo kad smo se doselili. Šta je sad ovo odjednom? Kakva je ovo slika tu? Ajde, uzmi Miloše. Jo, ne smijem, Tijana, ne smijem da pipam, ne... I sat, Tijana! Ima i sat neki. Joj, Bože, god... Čekaj, šta je ovo, Miloše? Šta? Ovdje ima još nešto. Ima svega i svačega, ima i neka knjiga. Kompas. Kompas, dobro, kompas. I pomera se, dobro, kompas uvijek pomera. Ko je to na slici? Ne znam, ne znam, ali je ovo puno prašine, pogledaj ovo. Ovo je puno ljudi prašine. Ko je to? Ne znam, neka žena. Čekaj da probam da obrišem. Neka žena ispod nekog drveta. Možda je ovu kutiju ta žena i ostavila ovdje na tavanu. Šta misliš? Miloš, ovo postaje sve strašnije. Prvenstveno jer smo pronašli ovo ogledalo. Ajde da što pre vidimo šta se ovdje nalazi. Da vidimo šta se ovdje nalazi i da idemo odavde. Ja ne mogu više ovdje da budem. Ovdje se nalazi neki sat koji je star vekovima. Ljudi, pogledajte vi na šta liči ovaj sat. Koliko je prašnjav. Koliko je prašnjav i prljav. Pogledajte, piše da je stao u jedan tačno sat ujutru. U jedan ujutru je stao. Čekaj da vidim da li može da se... Ne može. Ne može da se pomera, Tijana. Uopšte ne može da se navija i da se pomera. Ovaj sat je stao u jedan ujutru. Sad mi brdo slika prolazi kroz glavu zato što... Horori ovako počinju, bukvalno ovako se počinju. Kako će se završe, ne znam. Ovdje imaju dva neka papirića i liče mi na pisamca. Ajde, otvori to. Liče mi na pisamca. Otvori. Ne smijem, Tijana, bukvalno ne smijem. Ovo ima i voska po sebi. Fuj. Mene jako zanima. Koliko želiš da pođeš sa mnom, čekam te tamo gdje je sve počelo. Na našoj šta? Šta ovdje piše, Tijana? Na našoj klupici u parku želim opet da ti kažem koliko si lepa kao naš park u proleće. Želim da ti kažem koliko te, ne znam šta ovdje piše sad, verovatno volim, izgorelo je. Molim te, pođi sa mnom. I neki potpis. Pogledaj potpis, Tijana. Ima još jednu. Ali ovo ima voska po sebi, ovo ne može izlaziti. Evo ga, čekaj. Draga moja, ništa nikome nisam rekao. Zar stvarno misliš da bi to uradio? Da li stvarno misliš da se neću pokriti, pojaviti? Šta piše? Pojaviti ovaj put. Juče ti nisam pisao jer oni, šta, su bili tu. Dok ti ovo pišem, osjećam krivicu, iako znam da nisam ja kriv. Moj... Šta piše, Tijana? Život je komplikovan. Ukoliko želiš da saznaš zašto se juče nisam pojavio, čekat ću te sutra na našem starom mestu. Na našem starom mestu. A u prošlom pismu piše... Kao naš park u proleće. Znači, njihovo mesto je neki park. Koji park može da bude? Ako je ovo u Sremskoj Mitrovici, koji to park može da bude uopšte? Može da bude glavni park? Nemoguće, taj glavni park... Ili Spomen groblje. Ili park kod atletskog stadiona. Ali vidi, park, glavni park se menja od tada sigurno. Ko zna od kada je ovo, pogledaj crno-bele slike. Taj park se menjao, jedino što se nije menjalo je Spomen groblje. Ajde, vidjet ćemo to da istražimo nekako. Ima neka kutica. Otvori to. Kompas. Fuh, prašnjava je jako. Kompas, Tijana. Joj, šta misliš da ima u ovoj kutici? Sad kad nam iskoči neki duh, čoveče. Neće, Tijana, ali ko zna šta ja sad oslobađam otvarajući ovo. Šta je to? Neki sat. Još jedan. Stari sat. Koliko ima sati na to? Ovo je ženski sat. Ovo je ženski sat. Koliko ima sati? 5:45. A dobro.
ali u popodne. Ima neki zlatni broš, šta li je već, ne znam. Ima neki krstić. Krstić, neki kao lanac. Ja moram ovo da pokažem mojima. Da ih pitam koje žive u ovoj kući pre nas, da li znaju bilo šta. Ako ne znaju, da istražimo i da pitamo, da nekako nađemo ko je živeo pre nas u ovoj kući. Je li ima nešto kako se zove ta žena, ili ima još nešto? Nema, Tijana, bukvalno. Da nema još nešto? Samo slika. Ima još nešto, ali čekaj. Šta je to? Fuj, to su neke bele rukavice. Fuj, ne diraj to. Možda su njene rukavice. Šta je to? Ruža. Ruža neka, Tijana, osušena ruža. Možda je to od tog lika koji joj je pisao poruku, možda je to on poslao ružu pa je čuvala za uspomenu. I još se neka knjiga tu nalazi, Tijana. Tijana, tu se nalazi neka knjiga. Šta je to ispalo? Slika od nekog muškarca. Možda je to taj lik koji joj je pisao. Može, ja se jako bojim. Tijana. Šta se čuje to? Može. Šta ja da radim sa svim ovim stvarima? Šta ja sad sa tim da radim? Čije je to? Moramo, šta da radim? Kako da istražim ko je ta žena, ko je taj čovek? Kako da istražim gde je mesto na kom su se oni sastajali? Moramo, Tijana, to moramo da istražimo. Moram da istražim gde je to mesto na kom su se oni sastajali. Moram da saznam šta je ovo. Ja moram da saznam, ja se neću smiriti dok ne nađem rešenje i da vidim ko je ovde bio. I čije su ovo stvari, ja moram da znam. Komentiraš stvari od nekog... Znam, ali moram. Sigurno neću spuštati u kuću jer ko zna čije, ko zna šta je, ne dao Bog da je... Ne znam, ajmo dole, molim te. Ovo ogledalo ostavljamo ovdje, znači ne pipam. Ja ne znam šta ću ja sa svim ovim stvarima. Sljedeći cilj je da istražimo ko je ta žena, ko je živeo pre mene u ovoj kući. Moramo sve to da saznamo, znači... Molim vas, pišite mi u komentarima šta znači ogledalo, prekriveno ogledalo, šta znači, šta da radim sa ovim svim stvarima koje sam pronašao na tavanu, jer ja ovo ne smije da ostane u mojoj kući. Jeste da je to tu preko 15 godina od kako smo mi ovdje doselili se, ali sad kad sam saznao da je to tu, neću imati mira, neću moći da spavam u mojoj kući. Ljudi, ako želite još ovakvih videa gdje istražujem napuštena mjesta, obavezno lajkujte ovaj video, komentarišite ga, subscribeujte se na moj kanal i naravno upalite zvonce kako bi vam uvek stiglo obavještenje kada izađe novi video. Tu je to za ovaj video, nadam se da vam se svidio. Ja sad idem da saberem utis šta sam sve sad pronašao, nije mi dobro bukvalno. Šta mi treba da se ovako igram sa đavolom, Tijana? Ajde, Tijana, bežimo odavde, molim te.